A sledeće nedelje u Beogradu Međunarodna studentska nedelja. Na radiju Studio B, drugi sat radio podešavanja koji traje do 14 časova. Sreto! Ćao, dobar dan, dobro jutro. Dobar dan, dobro jutro, svejedno kako god ti odgovara, najviše volim da kažem ćao, to mi je najuopštenija stvar, tako da... Pa jest. Evo, pozdrav sa radija, moja gošća danas je Maja Radak. Majo, dobar dan. Dobar dan. Vi ste iz Međunarodne studentske nedelje, nevladine organizacije koja od 9. do 16. avgusta sledeće nedelje sprema šta u Beogradu? Znači, u pitanju je Međunarodni studentski festival koji se u periodu 9. do 16. avgusta održava u glavnom gradu i tom prilikom će okupiti 200 studenta iz svih delova Evrope. Znači, sam festival se sastoji iz tog nekog edukativnog dela i kulturno-zabavnog dela. U okviru edukativnog dela tih 200 studenta će biti raspoređeni u 10 interaktivnih radionica u okviru kojih će slušati edukativne predavanja i učestvovaće u realizaciji nekih kreativnih zadataka. Sada radionice nose nazive u skladu sa tematikom koju obrađuju, to su aktivizam mladih, ljudska prava, društvo, ekonomija, mediji, zaštita životne sredine, zdravstvo, umetnost i kultura, umetnost filma i umetnost fotografije. Sada osim ovih radionica koji su namenjeni samo studentima, učesnicima samog festivala, znači imat ćemo i edukativni program koji će biti otvoren za sve zainteresovane građane, znači kogod bude želeo da prisustvuje tom programu, bit će u prilici. To sada govorimo o 2 otvorena predavanja i jednoj panel diskusiji. Ta otvorena predavanja, prvo predavanje se održava Anti-Trafficking centar i onda će govoriti o borbi protiv nasilja nad ženama i decom. O kome se inače puno priča u poslednjih godina. Da, jako. Znači, to je jedna jako interesantna tema i na ISWIB-u 2007. godine, to je znači akronim od International Student Week in Belgrade, je takođe postavila panel diskusije, takođe bilo predavanje Anti-Trafficking centra koji je izazvalo izuzetno veliku pažnju, tako da pretpostavljam da će da biti jako interesantno javnosti i svim onima koji budu želeli. Nažalost, to i dalje izaziva veliku pažnju, znači problem nije... Da, problem nije rešen, zahteva puno pažnju i angažovanje društva i upravo tamo će i predstavnici Anti-Trafficking centra da govore. Sad, drugo otvoreno predavanje drže gostujući predavači sa univerziteta u Huddersfieldu i ono je tema njegovo, to jest inspirisano je obeležavanjem 20-godišnjice pada Berlinskog zida i na ovom predavanju će ti predavači sa univerziteta u Huddersfieldu govoriti zapravo kako su današnje demokratske države prešle taj put od nekadašnjih komunističkih država do današnjih manje ili više demokratskih država. Sad, što se tiče tog edukativnog programa otvorenog za sve zainteresovane građane, znači govorimo pre svega najvažniji centralni deo tog dela programa jeste panel diskusija. Panel diskusija se odvija na temu izazov promena, mladi, globalna ekonomska kriza. Inače, izazov promena jeste i krilatica ovogodišnje Međunarodne studentske nedelje u Beogradu. Sad, što se tiče tog zabavnog programa, to bih sve htjela da istignem Country Fair ili sajam država kao jednu jako interesantnu manifestaciju. Dakle, kao što sam već rekla, Međunarodna studentska nedelja u Beogradu okuplja 200 studenta iz 42 zemlje Evrope i sveta i na sajmu država će predstavnici svake od te 42 zemlje imati improvizovane štandove i na tim štandovima će oni moći posetiocima da predstave, ne znam, svoje nacionalno obeležje, tipa hranu, piće, muziku, nošnju. Taj deo programa će biti otvoren? Otvoren za sve, znači za sve. Održat će se 12. avgusta na Međunarodni dan mladih u dvorištu rektorata, počeće u 18 časova i svi koji budu želi da prisustvuju tom događaju bit će u prilici, znači ovom prilikom pozivam sve ljude, zato što će to biti jedna jako interesantna manifestacija koja se ne događa i ne dešava često u našim okvirima, tako da kogod bude želeo moći će da joj prisustvuje. Da li možete nešto da nam kažete o samom vašem radu iz vaše nevladine organizacije, šta ste do sad radili pored ovog projekta, kakve su vam dalje namere? Znači, u principu organizator Međunarodne studentske nedelje u Beogradu jeste nevladina organizacija Svetski omladinski talas i ta organizacija je osnovana 2005. godine i osim Međunarodne studentske nedelje imamo projekat koji se naziva Wave magazin, to je online magazin čiji se razvoj u budućnosti u principu još očekuje. Za centralni projekat upravo jeste Međunarodna studentska nedelja u Beogradu koja je prvi put pokrenuta 2006. godine. Međutim, te godine to bio pilot projekat sa nekih 30 učesnika, dok 2007. godine je porastao na 130, broj učesnika porastao na 130, dok ove godine imamo čak 200 učesnika. Sad je interesantno da smo u procesu selekcije primili čak 600 aplikacije, što dovoljno govori o tome kako interesovanje za Međunarodnu studentsku nedelju u Beogradu iz godine u godinu raste, tako da u narednom periodu mi očekujemo da će projekat sve više rasti i takođe ovom prilikom baš zbog toga želim da istaknem pomoć koju smo imali od Ministarstva omladine i sporta. Takođe, pomoć nam je pružila i Agencija za saradnju sa nevladinim organizacijama i evropsku harmonizaciju i konačno, znači, patron Međunarodne studentske nedelje u Beogradu jeste generalni sekretar Saveta Evrope Terry Davis. Naravno, podrška je došla kako iz Evrope, tako i iz naše države i iz grada, ali sama si svesna koliko ima aktivnosti po pitanju i nevladinog sektora i uopšte u smislu harmonizacije sa Evropskom unijom. Zbog čega se sve to dešava poslednjih godina i koliko je to intenzivno i koliko je u stvari efekat svega toga posle svih tih godina? Mislim, uopšte na aktivnost nevladinih organizacija
Pre svega okrenuti ste mladima. Zbog čega? Šta je sama svrha toga? Pa svrha toga jeste upravo da se mladi podstaknu taj neki aktivizam. Znači želimo da im pokažemo da ne treba da budu samo pasivni posmatrači u društvu, znači da jednostavno u društvu se konstantno dešavaju promene koje po njih mogu da budu dobre ili da budu loše. Ako smatraju da su te promene loše, oni treba da na adekvatan način reaguju, da kako menjaju sebe, tako menjaju i društvo. Jednostavno hoćemo da pokažemo mladima da uz trud i u rad sve može da se postigne i da jednostavno ne postoji ni jedna prepreka. Znači konstantno se dešavaju promene, te promene su izazov za ljude. Upravo zbog toga je i moto našeg festivala izazov promena, jer jednostavno želimo da podstaknemo mlade da na adekvatan način odreaguju na promene koji se u svijetu dešavaju. Vi ste jako mlada osoba, već ste prilično aktivni i u sferi studija nevladinog sektora, pre toga ste bili aktivna sportistkinja i jedna specifičnost je zabeležena, ste vi trčali uz Beograđanku, odnosno uz stepenice do 22. sprata, pre koliko godina? Pa to je bilo pre neke, ja mislim, 3-4 godine, ne mogu tačno da se setim, ali baš sad kad sam dolazila, setila sam se kako je bilo penjati se. I koje je vreme bilo postignuto? Ja sad tačno ne mogu da se setim, kažem, ja mislim da je bilo nešto oko 3 minuta, a sad slagajući ne mogu tačno da se setim. Da li ste vi bili jedan od profesionalaca koji se uvukao među amateri ili su tu uglavnom bile vaše kolege? Pa to su uglavnom bile kolege, da, uglavnom su bili profesionalni atletičari, zato što ipak, mislim, koliko god je to možda i delovala naivno, ipak nije naivno trčati do 22. sprata u prilično zagušljivim prostorijama unutra. Vama hvala na ovom gostovanju, pozdravljamo naše kolege sa televizije, mi ćemo nastaviti naš razgovor na radiju. Sanja, toliko za danas.